Znate da ne postoji ni selo, ni grad, ni država u koju nećemo doći ako je tamo dobra priča. Znam da volite sve ove priče sa terena da gledate i da im se radujete, zato smo upravo sad došli u Crikvenicu da vidimo gde su to Filip Car i Aleksandra Nikolić. Ja krećem prema njima. Nadam se da će sve proći kako treba. Često čitam u medijima, te se svađaju, te se mire, dobri su, nisu dobri. Ja krećem kako ne bi dužio, oni nas spremno čekaju i jedva čekam iz prve ruke da čujem šta se to dešava u njihovim životima. Krećemo! Evo nas, kratko i jasno, konačno kod Filipa i Aleksandre. I ja mislim da je ovo u suštini prvi intervju posle čitavog onog haosa, između ostalog gde sam ja prisustvovao sa Aleksandrom u studiju, gde si ti bio preko telefonske linije. Konačno mi je drago da vas ovako vidim zajedno, nasmejane, da ste se nekako i lepo izmirili i lepo, nadam se, i posložili svoje živote. Sad ćemo sve to da čujemo. Za početak, kako ste? Lepo mi je ovdje u Crkvenici, sviđa mi se. Evo i tebe napokon u čuvenoj Crikvenici. Jeste. Kako ti se sviđa, jel dobro? Odlično, meni se sviđa, sve super. Kako je vama dvoma? To mi interesuje ovdje. E pa još... Starački. pa super nam je stvarno. Mirno je mesto, onako... provodimo lepo dane, odmaramo od nekog haosa. Oporavljamo se od svega i super nam je. Eto, čekamo april, očekujemo našu ćerkicu i eto. Je li to, što se kaže sad, i glavni motiv i razlog da budete ovdje nekako, da ta trudnoća prođe mirno, da se prođe kako treba i da onda kasnije nešto zaokružite nekim daljim gradom, sve to? Pa, očitilija. Pa, znaš kako, nešto previše, ni tako kad nas neko pita, onako pogledamo se, iskreno, lagali bi da nešto planiramo. Znaš, nama su svi planovi, što se kaže, pali u vodu i stali od tog momenta kad smo saznali za njenu trudnoću, imali smo tih problema, da sad ne krijemo, znaju svi, bilo je javno, eto, tih nekih i svađa, i baš smo malo prije privatno razgovarali, ona stvarno vrhunski podnosi trudnoću tih prvih mjesec, dva dana, i imala tako te malo nemire i onako, ono čudno, ali stvarno ju podnosi odlično, stvarno se dobro drži i stvarno nije teška naš u toj trudnoći, koliko god mi gledamo svi da ona što manje, I da hoda i da se mislim da hoda, da nešto naš ono previše se optereti, treba da šeta i to, ali naš ono da neki ima napor ili nešto, neku sekiraciju, toliko i ona stvarno tu trudnoću dobro podnosi. Tako da svi planovi drugi su nam nekako stali i stagnirali, samo smo se usmjerili na to da čekamo april, samo se čeka četvrti mjesec i njen porođaj, a onda poslije toga ćemo postepeno razmišljati o nečem drugom. Naravno, razmišljali smo o Beogradu i o tome. To je bila, da kažemo, kao neka ta destinacija, neka lokacija gdje biste vidjeli sebe u budućnosti? Ma da, sigurno da će biti ta relacija Beograd-Crikvenica, ali tamo tek nakon sezone, da ćemo najvjerojatnije možda zima i jesen biti u Beogradu, a da ćemo proljeće, ljeto biti ovdje u Crikvenici. Ali samo naš ono, nakon porođaja, mislim da nam treba, ne samo njoj radi oporavka, nego i bebi malo da stasa ono dobrih 5, 6, 7 mjeseci, da opet, za sad nam je najbolje ovdje. To mi je bilo fascinantno koliko su ljudi nekako tu trudnoću, mogu samo da kažem, i osporavali. U smislu, da li je Aleksandra trudna, ma ona je to lažirala. Čak su tražili izvešte od ginekologa da vide da li uopšte ona nosi nešto u stomaku. Pa evo, i vi ste mi sad malo prekli, kaže, misli su da stavlja jastuk u stomak. Mislim, zašto bi neko do te mere išao, jer je bilo sve kao ulazna karta za reality, ulazna karta za reality, ulazna karta za reality. To se ponavlja i ponavlja i evo sad idemo i stomak i sve kako treba. Dosta njih je mislilo da mi,
pazi, naša publika je specifična. Ljudi koji nas vole su zaista divni ljudi. Ljudi koji nas ne vole su zaista ljudi koji nas ne vole. Naši koji te... Da, izraženi su i ljudi koji te vole, izraženi su ljudi koji te ne vole. Specifično je, jako je teško, to ne, može, ne mogu da shvate ljudi koji nisu bili u realitiju. Mislim da reality učesnici i generalno ljudi iz show biznisa imaju publiku koja je najzahtjevnija. Pogotovo što se tu nalazi mnogo ljudi koji su fanatični i koji zaista negdje u svojim nekim teorijama, zavjere i zabludama žive, da je to nevjerojatno. Onda mnogi su mislili da nismo ni mi neki sad uzorni i normalni, svašta smo i mi prošli u životu i došli od tamo od kud smo došli, odnosno iz tog reality programa i show biznisa. I onda su ljudi mislili da ćemo mi njezinu trudnoću iskomercijalizirati, da ćemo mi gledati, da, da ćemo mi to naplatiti, da ćemo mi to ko Miljka, da ona uđe trudna, da tamo napravimo porođaj za crnim stolom, da mi uzmemo apartman, razumiješ? Da to ili da idem ja u reality pa kao ja se tamo nešto muvam, napravim neku priču, ona se kući trudna sekira, pa tu nastaje ludilo, pa tu naš svi dobro prođu osim nas dvoje i naših porodica. Ništa od toga i ništa od te priče, mi zaista smo negdje pronašli sebe u totalno nečem drugom. I ljudi nemaju uopće predstavu, ali... To smo mi krivi, ja sam 100 puta rekao, nemaju predstavu možda o našem životu i našem odnosu zbog toga što smo mi u datom momentu to ugrozili našim ponašanjem i prvenstveno ja nekim svojim izletima i koje kakvim glupostima. Dao je dobar nastav, kako je došao uopšte do tog pomirenja između vas? Mi smo samo njima vidjeli, mislim, tvoje fotografije iz crkvenice, da je to tako krenulo, ali kako je došao do tog pomirenja? Ko se kome prvi javio posle svega toga što se izdešava? Pošto vas od tad nismo vidjeli, pa čisto malo da što se kaže premotamo film. Pa ja mislim da je ovo naše prvo pojavljivanje nakon realitija zajedno, jel da? Jeste, zajedno, jeste, moguće, jeste, da, da, da. Moguće, pa kako je došlo do toga? Iskreno, kome javio? Pa mi smo sve vreme bili u kontaktu, da li je to bila svađa, rasprava? Da, mi kad nismo bili u kontaktu, normalno bili smo u svađi. A šta vam je bilo, evo sad ovako i privatno da vas pitam i posao, šta vam je bilo da onaj dan u studiju, onako pred onim gledacima, svašta jedno od drugom kažete i ti trudna nosiš njegove dete, ti to dete napravi. I to je tako nekako lošu sliku dalo. Mi smo imali tih situacija i u realitiju, nažalost. Znaš šta je bio problem? Mislim da sam ja generalno kriv za to, ne generalno, nego 100% prvenstveno, što je došlo do svađe, a ide kasnije što sam i dao nekim nebitnim ljudima u svom životu pristupa, onako više iz inata, iz te ljubomore, iz te svađe sa njom, ali znaš šta je generalno problem, što ja uopće nisam imao pojam naš, ona se počela ponašati toliko neobično čudno. U tom stadiju trudnoće, da, ali vidiš, i sad je trudna, pa je naš ono, kako bi ti rekao, ista je naš ono, tad u tom momentu, valjda je se i ta ljubomora i posesivnost i, evo ja sad iskreno, ali sad bez laganja, ja ne znam kad smo se zadnju put posvađali. To mi je drago da čujem, znaš, iskreno. Ne znam kad smo, možda mi uđemo, znaš, iz evo, sinoć je bila scena, gledamo seriju, ona meni nešto iz ljubomorira, onda ja moram njoj to pokazati, da to on, znaš, da... Svoje poruke, prepiske. Ko je poslao poruku, razumiš, a meni, znaš, ima pristup zaista mojim i mrežama i telefonima i svemu, i onda, ali to je normalno, ali tad u tom momentu je baš bilo onako izraženo i jednostavno, došlo je do nečeg što nije trebalo. Reakcije su naše bile takve, nažalost, po nas loše, po nikog drugog, po svakog našeg. Znaš šta, mi smo tu, sada kada razmišljam, trezvene glave, nikada ne bih uradila tako nešto. Tu sve i svašta iznese. Da, jeste. Ali isto tako, mogu da opravdam sebe u smislu da sam stvarno bila povređena i ljuta. Ja kada sam povređena i ljuta, ja sam u stanju svašta da napravim. To jeste istina. Ovako, inače, stvarno sam i dobra i normalna i neka kaže on, stvarno se normalno ponašam prema njemu i poštujem ga i stvarno imamo lep odnos. Pa dobro, znaš kako, ljudi misle da mi nešto imamo turbulenta, odnosno nešto zaista. Ne. Ja mogu reći po prvi put u životu u mom nekom odnosu, ljubavnom, dosta smo, znaš kako, dosta smo statični.
ja gradim taj stan, nekako uređujem to, ona nije baš upućena u to, prepustila je sve meni. Ja sam rekao, naš, želim se posvetiti totalno tom stanu, zaista ne želim niko, ni ona, ni moji prijatelji, ni moja porodica, ni niko. Znači, to je u pripremi, znam da ste pričali o tome, to je u suštini tvoja porodična kuća na spratu, je li tako praviti za vas ovaj stan? Da, ali sam ja odlučio ovako, ja sam rekao svima, niko neće sudjelovati u gradnji, 1 euro niko neće dati za ništa, sve ću da napravim sam, znači radit ću sa radnicima, kupit ću materijal, sve ću izgraditi, napravit ću, ni moja porodica, ni Aleksandra, niko ne učestvuje u tome, ali niko ne može onda da kaže, ne to, nego niko ne može da kaže ja bi ovako ili onako. I zaista svima im se za sad sviđa kako sam, zamislio sam naš da sam ja mašta moja je bujna, i zamislio sam bez ikakvog arhitekta, bez ikoga, i evo obećajem, negdje po mojoj procjeni, ako bude sve u redu, krajem prvog mjeseca bi trebali useliti u stan. I onda i u aprilu kad nam se rodi mala i to, i kad bude sve ok, znači ljudi će vidjeti negdje kako sam ja u svojoj glavi projektirao i zamislio, izmijenio sam sve, znači tu je bio nekada lokal, davno, kasnije je bio jedan apartman i to je kasnije se toliko zapustilo, tu se držale stvari i to. Znači, renovirao sam sve i onda sam pregrađivo zidove, pa sobu, pa sve, pa sam namijenio točno kutak gdje će biti djetetu krevetić, gdje će biti moj njen krevet, gdje će biti njen ormar, moj ormar. Izgradio sam ispred toga jedno predvorje gdje će nam biti cipelarnik, sami ulaz. Rekao sam im, samo me pustite, znači, niko ne sudjeluje u radovima i bit će sve onako kako treba. I onda ja sam, naš, fokusiran zaista na to dosta, i a ona na neke druge stvari, razumiješ, oko sebe i to. Ti si se stvarno lepo uklopila, mislim, ono, s obzirom to da je navikla i na mnogo veći grad i odrasla između ostalog u Srbiji, verovatno je bilo teško, ali je lepo što si se opet nekako i žrtvovala i došla kod njega i nekako pružila šansu da to sve izgleda lepo i bolje. Da, pa znaš kako, Joco, želim da budem sa Filipom, volim ga kao što voli i on mene i uskoro trebamo da dobijemo dete, smatram da trebamo da živimo zajedno. Meni ovdje odgovara trenutno, ništa mi ne fali. Meni je okej, okay, skroz. Znaš, ovdje je onako mirniji život, to sam ti pričala, i evo što on kaže, kako on kaže, starački. Nije baš starački, on to malo preteruje, on vodi normalan život. Ja sam naš u ludilu živio 3 godine u Beogradu, živit po splavovima, po realitiju, po etno selima, ovdje onda, znaš kakav je to život, za razliku, viš, ona odma očima, komorski pas, za razliku od ovog života koji živim sad. Ja sam znao da će doći taj dan, ja sam uvijek nagovještavao. Doće dan kada ću se ja morati ostvariti kao otac i kada će neke stvari koje su bile dio moje svakodnevnice postati prošlost. Ja mislim da ćemo ja i ona imati još puno, puno djece i želim da radimo na tome i da ćemo ostati vječno. Dobro, sad je previše rano, da to da je tek 6. mjesec. Jesi ono, ti si već zapečatirao. Sani, jel bi volao ono kao jedno po jedno ili bi volao možda blizance, možda trojke? Volao bi blizance, da dobijem dva dečkića, blizance. Ja, se voli megalomanski i kad pravi megalomanski, i deca megalomanski, sve megalomanski. Ja sam upućen u to, žena kad rodi kasnije, poslije toga, lakše zatrudni puno. Odmah nakon porođaja, tako sam nešto čitao i onda ja bi odmah... Da čujem, Aleksandru, šta ti kažeš na to? Joj, šta ja kažem, pa slušam ga. Da, Filip stvarno voli decu i on je meni već rekao da on ima u planu, eto, nakon naše ćerke koja se bude rodila živa i zdrava, nadam se, da želi još decu da imamo, ali znaš šta? Nekako polako, čekaj da se oporavim prvo od tog prvog porođaja, malo da se dovedem u normalu, nekako sve osvoja. Znaš, vidjet će on, nije toliko lako, on misli jedno dete, malo dete, ma to je sve lako, nije to tako lako, vidjet će on, to je nespavanje i svašta nešto. Kad bude budio noću, pa kad bude menjao pelene, da. Ne znam da ste negdje rekli, možda na live-ovima ili na Instagramu, jeste izabrali ime za ćerkicu? Jel vam to, jel smete javno da kažete, se dvoumite, troumite, kakva je tu situacija? Imamo neka imena koja su u opticaju, dopadaju se i meni i njemu, ne znam sad, ali da otkrivam koja su. Pa možemo, da, pričamo. Irina nam se sviđa ime. Rina, bez ime. Meni Irina. A tebi Rina. A njemu Rina. Rina, bez ime. Koje još ime? Nika? Nika, smo se složili oboje dalje. To se sviđa i meni i njemu, eto, tako da razmišljamo. Lako da bude sa C, naš, da se piše i to, ali... Lijepo mi je ime Juna, ima tu jedna djevojka baš ima, išla sa mnom u razredu, školu, znaju ona, ima isto muža i dijete, ne znam kako je dijete nazvala, ona se zove Una. Meni je lijepo to ime Una,
bilo uvijek. I ta kratka imena su meni lepa. Znaš, Una, Nika, Rina. Nika 90%, počinim da se oboje slažete sa to ime. A vidjet ćemo, znaš šta kažu ljudi, u suštini kada se dete rodi, kada ti uzmeš prvi put to dete u naručje, ovaj, da ti sam ono, odmah u glavi imaš koje ime. Nema ljepšega nego od starih dalmatinskih imena, od starih srpskih imena i starih bošnjačkih imena. Znači Selma, Alma, Ante, Duje, Stipe, Uroš, ne znam, Milica, ovo ono, to su najljepše, mi smo... tradicionalna naša imena domaća, prava da kažeš ono, XU imena, to su meni najljepša imena koja mogu da budu. Ja bih volio da imam dva sina da se zovu Lav i Vuk. Ja, tu drug, slažemo, da? Znaš, da dobijem blizance, kaže drugi, zbava se, kaže, dobro, kad dobiješ trećega, koji će on biti, ko da Zološki vrt otvaraš. Ali, ne znam, evo sad i nju, ja znam da je to možda staromodno, ja bi njoj najređe kažem ti da, mada bi ja volio da se zove po mojoj sestri Dina. To mi je jako lijepo ime, volio sam ga, ovaj, volim ga jako to ime i isto mi je lijepo. I Dina i Tina, T. Ali kako bude, na kraju kraja neko odluči, ona neko odluči, ko će, samo da ne bude ovaj, neko predugačko, čudno, strano ime, nešto isfilozofirano. Meni se sviđa Grita, to sam čula ovdje, ali njemu ne. Jel da, lepo? Yes, no da, Grita još ajde, ali te neke Anastasija, to mi se sviđa, Elizabeta. Da. Imamo problem veliki oko imena. Okay. Kada mi je to najveći problem, onda što se kaže sve kako treba. Kako funkcionišete, Filipe, sa tvojima? Jer tu sve znam da oni ne vole da bude uopšte deo medijskog sveta javnog prostora, ali čisto ovako malo da iskomentarišemo. Pretpostavljam da je sve što se kaže dobro, kako dobro se slažemo. Moji su uvijek bili onako, što se tiče nekih stvari, s jedne strane i... ono, nek sam ja sretan, moj izbor je moj izbor, a s druge strane, naš, nije im bilo. Imao sam problema što se tiče mnogih stvari. I onda, vidi, moji su očekivali da će moj izbor životni biti neko ko neće biti opće dio show biznisa, javnog života, realitija i tako dalje. Desilo se ovako, zaista su je dobro prihvatili. Moja majka je malo bila skeptična što se tiče i našeg odnosa, pogotovo nakon što se desila ona svađa. Jako je bila ljuta i na mene i na nju. Ovaj, što se desilo uopće i što smo dozvolili to i što smo iznali toliko bljuvotina i laži jedno o drugome. I onda je bila jako ljuta i na mene i na nju. I generalno je bila skeptična kad je ostala Aleksandra trudna, jer je smatrala da smo mi nespremni za to. Ali smo ju lagano vremenom razuvjerili, naš, stvarno imamo dobar odnos, živimo praktički u istoj kući, razumiješ, nema dreke, nema galame, nema buke, nema svađe, nema lumpovanja, nema da ona pakira stvari, odlazi, da je nešto, znaš, što bi moglo roditeljima zapaz za oko i reći, čekaj, kako oni to funkcioniraju. Znaš, nema nekih stvari koje mogu da roditeljima, znaš, ono, dovedu do tog, kako bi rekao, da postanu, ono, ljuti ili da imaju gorčinu prema nekome. Ona se slaže s mojim ocem fenomenalno. Oni kod dva frenda se slažu, to je nevjerojatno. Inače, moj stari, to ne možeš vjerovati, to čovjek sa 75 godina s takvom energijom, to nema nigdje. Ono, čovjek ima protezu, nema jednu nogu na skeli, se diže i radi struju i ovo je ono, voli da ide, voli mlade, ovo ono, s njim se slaže najbolje. Sestra je u Zagrebu, s njom se slaže isto odlično i s njenim sinom, njenim mužem, svima, ali oni su u Zagrebu, oni dođu povremeno tu kod nas. S mojom majkom isto se dobro slaže. Znaš kakve su mame, kad su sinovi u pitanju, ona je uvijek, ja znam moju mamu, ona je uvijek pribrana i onako, naš, samo nas drži na oku da vidi, ali vidim da ju vremenom, jel vidi koliko smo odgovorni, koliko brzo napreduje i sve vezano za stan, renoviranje stana i svega gdje mi želimo da živimo, vidi koliko Aleksandra, naš, trudi se, lijepo se ponaša, uredna je, ovo ono, pristupačna, fina, znaš kako bi ti rekao, razbija sve one predrasude koje, znaš kakvi su ljudi, i šalju ti roditeljima i porodici, svašta nešto loše, i laži, pa možda i istine, i ovo i ono, i onda, znaš, možeš misliti kako i njenoj porodici da prihvati mene u nekim situacijama i mojoj da prihvati nju, ali zaista, ona je svojim ponašanjem, svojom finoćom, svojom ljubaznošću, svojom ljubavlju prema meni i poštovanjem prema mojoj porodici dobila od njih onako baš jednu
i moja porodica u Novom Sadu, moja porodica u Crikvenici ju je zaista prihvatila i onako stvarno sa njom ima dobar odnos, što ja sam i očekivao u realitiju vidjevši da su oni podržali, aminovali vezu s njom, ali sam negdje bio skeptičan, ajde možda su podržali s njom samo da ne bi bio s nekim drugima. Pa možda ovo, možda ono, ali zaista naš ono, vide da funkcioniramo dobro i podržali su nas. Ja mislim da i njezina porodica... Jeste, ovaj, pa kaže da te moja mama redovno pozdravlja. Redovno, da. Kaži lepo. Je, i pozdravi me i sve, i u kontaktu smo, i njezina sestra i sve to stoji, ali opet nemamo toliko blizak mi kontakt, ne vidimo se, da. Nismo naš. Ali mislim da s vremenom možda i ta neka sumnja od strane njene porodice, koju ja vjerujem da postoji, ovaj, će totalno nestati i da... Što ti da li kaže mama, jel nekako nedostaješ, navikla je na tebe, da si stalno s njom? I meni mama jako nedostaje. Nekako, znaš, dok sam bila u realitiju, stvarno mi je nedostajala mama, jer ja sam bila dugo odvojena od nje, mislim, ja imam 25 godina, nisam ja više dete, još malo 26. Sad kako sam ostala trudna, tek sada kapiram možda neke reči koje mi je mama govorila u životu, nevezano za Filipa, pričam ovako generalno, da. I tek mi sada dopire to do glave i tek sada možda shvatam koliko se ona žena žrtvovala zbog mene i da bi odgajala mene i da bi bila meni dobar uzor. I tek sada vidim tu neku možda ljubav i povezanost koju ona imala sa mnom. Ja ne mogu to još uvijek da doživim jer nisam i dalje rodila svoje dete, ali i dok je u stomaku ovako vidim koliko sam, na primjer, skeptična što se tiče nekih stvari, koliko sam obazriva, koliko razmišljam unapred, a ovo ćeš mi raditi, ovo mi nećeš raditi i tako to. Tako da moja mama je i dobra kakva sam ja bila. Da, ne možeš. Sad će se nekog gledati pitati kada su financije u pitanju. Šta vam je sad, pored honorara koji ste ostvarili, šta vam je što se kaže neki primaran biznis ovdje trenutno? Da li je to trošenje tog honorara koji ste zaradili ili vidim da ste aktivni dosta na TikToku, jel vam to isto donosi dosta novca? Ja neću lagat, mnogo ljudi laže i priča da na TikToku su oni radi zabave, radi adrenalina, radi ovog, radi onog. Ja sam na TikToku mozaik je sve, i adrenalin, i zabava, interakcija. Meni fali, ja priznam, ja sam ovisnik onoga ko u zadruzi. Koliko može prilike dnevno da se zaradi na nekom mjesečnom nivou na TikToku, preko tih live-a? Jer to ako se o tome spekulisao, neki kažu 10.000 evra, neki 20, neki 50, neki 100, zavisi koliko meče, koliko sati provede, ali da kažemo nešto. Tako, individualno je i relativno je koliko, ovisi koliko si aktivan, ovisi kako imaš podršku u publiku, kakvi su tvoji ljudi, koliko te poštuje, koliko te vole, koliko ti cijene, koliko su uz tebe. Ja zaista moram još jednom ponoviti, imam toliko, ne samo što su to ljudi koji mene podržavaju, što je to jedna divna publika, flota moja, što ja kažem i pozdravim ovim putem, ljubim vas i voli brat, nego što su to, znaš kad osjetiš da imaš publiku, pored, kad vidiš neke tuđa publika od igrača iz realitija i kad vidiš te hejtere, to znaš kad vidiš, osjetiš po ljudima jedne, kako bi ti rekao, jedne obiteljske, fine ljude, normalne, kulturne, inteligentne, kad ti on napiše poruku da, ili komentar, kad ti vidiš kako je to sastavljeno, kad ti vidiš da je jednostavno to prije svega čovjeka, a na kraju krajeva ovaj, i neko ko nije neka lujka. Tako da zaista smatram da ima jednu najfiniju i najkulturniju podršku, i pogotovo kad je TikTok kao platforma u pitanju, i naravno da ne kažem samo ja sad moju podršku, moju flotu, nego moju i Aleksandrinu zajedničku, jer ima tu ljudi koji vole samo Aleksandru, ljudi koji vole samo mene, ali ima najviše ljudi koji nas zajedno vole, razumiješ, i koji su jednostavno naša zajednička podrška. Vidi, ovisi koliko si aktivan, možeš zaraditi 100 eura dnevno, možeš zaraditi 1000 eura dnevno. Sve ovisi kakav je i tvoj obraz. Ako si ti došao sa mnom 3 puta na kavu i sva 3 puta platio kavu, pa redi da ju platim i ja jednom. Tako da recimo, evo ja sam sad 39. level, idem prema 40. levelu. Ja sam već, sad da te ne slažem, piše to točno ovdje još, ja sam 90% toga pretvaro bez onog, kako zove Aco, preko VPN-a onoga, gdje je jeftinije. Ja sam bacio ljudima, ja osobno, oko, pa negdje $80,000 do sada. Ja sam poslao drugim. Za par mjeseci, faktički. Pa što znači, koliko si onda ti dobio za tih par? Koliko je to, koliko je to prije onda na mjesečnom nivou? Ajde da tako nekako zaokružimo.
Pa znaš kako vidi, možeš zaraditi na, na mjesečnom nivou, pola ti uzme, moraš računati na šta je, ljudi izračunaju i onda dođe na neku ludu. TikTok uzima pola, to zna. TikTok pola, uzimati i povlačenje novca, naknada ti se naplaćuje, prenos novca, prebačaj valute, porez, ovo, ono, svašta nešto. Možeš zaraditi, brate, vidi, da ti kaje nešto, možeš zaraditi nekih 4, 5, 6 hiljada eura mjesečno. Jučer je bila godišnjica moja i Aleksandrina. Čestitam. Hvala ti puno. I, i ja recimo, sutra na večer idemo sa našim prijateljima na, na piće i na večeru, izlazak i to. Mislim, u izlazak, otići ćemo negdje na večer i to, da obilježimo to. Nemoj me pitati šta sam kupio za poklon, jer je ona meni kupila majicu, ja njoj nisam kupio ništa, ali Duks mi je kupila, ali ne da joj nisam kupio, nego nije još došlo. Naručio sam, nego nije stiglo. Mislim, da kažeš čisto da bi bilo iznenađenje i za nju. Mislim, trebalo je da dođe u četvrtak i nisam joj, nego evo sad prvi put kažem, nije meni pitala šta sam joj kupio. Trebalo da dođe sredu četvrtak. Da je skromna, to je pohvala. Da. Nije došlo, tako da se nadam da će ili danas ili u ponedjeljak, ali i onda danas recimo ću ti ja sa mojom publikom na TikToku da popijem čašu vina, da nikad to nije čaša vina, da pustim muziku. Mene ne možeš učauriti. Ja sam njoj rekao, nemoj me stiskati. Ako te volim, ako sam ti posvećen, ako sam ti sve, i odem jednom u 10 dana na karte, da pusti me da odem na te karte, da nazovi me kad god hoćeš na video poziv, pa ja moram slika dečka tamo video. Oni svi dođu, imaju žene i djecu, jedini ja snimam, dečki na kartama smo, evo Alex na kartama, dečki pozdravite i ono. A dobro, proće i to s vremenom. Ali kajem ti, ja nikad ne bi bilo što u životu mogao raditi na silu ili prisiljen. Znači, kad sam lud, lud sam, kad sam normalan, normalan sam. Kad ovo, kad ono, kad volim, volim. Kad ne... Sve u svoje vrijeme, ja mislim da ne možeš da se ponašaš sada isto kada očekuješ dete i, na primjer, u trenutku kada ćeš postati otac, znači ti trebaš da budeš uzor tom detetu, ne možeš biti lud i manut. Pa reći, realno, ti me znaš 3 godine, da li sam se promijenio, koliko sam se promijenio? Da, jeste. Realno jeste. Gledam. Pa naravno da jeste, da. Mislim. Kao što smo svi. Bilo bi glupo da budemo isti kao što smo bili pre 5 godina. Pa, upravo tako je na TikToku tom, naš ono, svoj sam. I to ljudi vole, su me gledali u reality. Ja kad se iznerviram, joj, na šta je to? Sačuvaj Bože. Alex i Filipe, hvala vam puno. Mislim da smo ovako lepo sve sumirali. I vaš privatan život i šta su vam planuju budući i nekako kod te zadruge i svega. Ja znam da će biti prilike još da se družimo. Kad to se lepo poslužite, baš volio da im kako to se izgleda taj stan o kojem je Filip pričao, kako izgleda vaš dom, da tu nekako zaokružimo čitavu priču. I šta vam kažem, uživajte, drago mi je da ste sve posložili, da ste ponovo zajedno, da s tom trudnoćom izguraš sve kako treba, da bebica bude živa i zdrava. I šta vam kažem, sad vam samo sledi lep period. Ma naravno, da, ja se slažem. Eto, čekamo taj april. To mi je trenutno fokus, koliko meni, toliko i njemu, zaista. I eto, stvarno sam se nekako povukla nekako i od medija i od svega. Mislim da si ti prva osoba sa kojom sam pristala da radim nešto uopšte. Želim nekako da ovu svoju trudnoću provedem u miru i ne želim stres, ne želim apsolutno ništa što će mi doneti stres, ne zbog mene, nego zbog mog deteta, jer znam, ako meni nešto škodi, ako se ja nerviram, nervira se i dete i to loše utiče na dete, tako da nadam se, eto, u aprilu da ćeš doći kada budemo... Eto, hvala vam još jednom. Hvala tebi, Ljudino, i veliki pozdrav za sve tvoje gledaoce i slušaoce, to je to. Super, hvala vam puno i družimo se ponovo. Ćao.